Evo narod, da se sprema. Koje su očekivanje danas? Salam alek, pa eto, znaš, imali smo malo startnih problema, hoću da nas izbace odavde. Ja? Znaš, došli mi ovako, onaj, uvalili se od tuđa mjesta, ali platili smo, znaš. I onda, jes nas boli briga. Jes. Izi je ovde, znači, iz onoga, iz Bajlea, brat Izet. Is. Tako da malo prpa fata, hoćemo ufati, nećemo. Ali ima uvijek skaril da odci. Znaš šta je, uvijek skaril ima jedno 7 sati i posle ćemo otići da pofatamo neki jedan, jel, tako to.